naši će se planovi u narednoj godini takođe pre svega zasnivati na tom projektu, zato što želimo da minimum istu količinu sredstava donesemo u naš grad i na taj način pomognemo mnogim mladim ljudima da se zaposle, da nađu pre svega pristojan posao za ono zašto su kvalifikovani ili prekvalifikovani u toku obuka koje mi ovde u Job Info centru zapravo i pružamo. Međutim, nisu samo tu ove planovi, moram da kažem da očekujemo i IPA poziv, da pregovaramo sa partnerima, da očekujemo Erasmus poziv, da takođe možemo razgovarati o preduzetništvu, odnosno aplicirati za neke preduzetničke teme. Ovo je naravno tu Ministarstvo omladine i sporta, koje, na čije konkurse svake godine konkurišemo, i tu je ona ideja gde će gradska uprava, nadam se, izaći u susret da u etažnom delu ZIP centra zaista napravimo jedan omladinski hostel gde ćemo zajedno sa turističkom organizacijom iz Pirota raditi na proširenju smeštenih kapaciteta u gradu Pirotu sa jedne strane, a sa druge strane na upošljavanju mladih ljudi u turizam. Tako da su i planovi možda i preambiciozni, ali mi ćemo se truditi da koliko toliko od njih ostvarimo, a ako budu ostvareni svi, na kraju godine ćemo valjda zajedno i slaviti.